Legendarni teniser John McEnroe žestoko je opleo po organizatorima Roland Garrosa zbog sramnog tretmana koji Novak Đoković doživeo u Parizu. Srpski teniser morao je da se povuče sa ovog turnira zbog povrede kolena, a umeđu vremenu je podvrgnut i operaciji kako bi bio spreman za olimpijske igre. Mnogi smatraju da organizatori Roland Garrosa snose veliku odgovornost za ovu povredu. Đoković je više puta objašnjavao da je previše šljake na terenu i da bi bilo korektno da se češće čisti, da ne bi upravo došlo do povrede, ali su ga supervizor, sudija i ostali ignorisali. Đoković je u razmaku od 48 sati igrao dva meča koja su trajala skoro 10 časova, a jedan od njih završen je u 3 ujutru. Velika greška organizatora je što su stavili 37-godišnjeg Novaka Đokovića na terenu 22:30 bez razmišljanja koliko bi njegov meč sa Musetijem mogao da potraje. Vremenski uslovi bili su jako loši, bili su u komplikovanoj situaciji. Razumem da su hteli da sve postignu, ali bilo je drugih solucija da se ne ubaci meč Bergsa i Dimitrova u program. Novaka je koleno još mučilo nedeljama, a posle meča je legao da spava u 7 ujutru i da se onda vrati da igra dan i po kasnije. To je izazov za sve. Borio se 5 setova, ali to je bilo previše čak i za Novaka, kaže McEnroe. Iako nismo 100% sigurni, ali to je jedan od razloga zašto je povredio koleno. U svakom slučaju, tako se ne tretira bilo koji igrač, a kamoli najbolji na svetu.